Tvoj život. Tvoja muzika. Rock Radio. Kada smo kod vrednosti, da li je vrednost jedino i isključivo novac? Pa naravno da nije, mislim, vrednost... Vrednost novog vremena, neoliberalnog tržišta kapitalizma, jeste novac. I mi se danas merimo ovdje koliko novca ima. Nažalost, to je parametar, mislim, koji funkcioniše na svetskom pijedestalu. Nije to naš izum, nije to naša ideja. Mi kad pogledamo, mislim, taj jet, svetski jet set, šta je svetski jet set? Šta sad mi znamo od svetskog jet seta? Da li znamo njihove pesme ili znamo njihove estradne te, mislim, budalaštine koje se događaju iz dana u dan? Na sličnom nivou smo mi to uvezli, sad pitanje je samo subjektivno čovjeka koji plasira neku ideju, šta hoće on sa tom idejom da napravi i za čega stoji. Mi sad radimo, izvini, samo ću ti završiti, mi sad radimo album, završili smo album. Napravili smo limited edition izdanje koje ima 34 strane u tvrdom povezu. Kad smo odneli publisherima, oni su rekli, pa ovo ne može se izdati. Ja sam rekao, ne, može se izdati. Ako ne možete da izdate, idemo dalje, idit ćemo kod nekog drugog, trećeg. Da bi na kraju bilo može da se izda. Znači, ne možemo sve da svedemo na to koliko ćemo količinu novca uzmemo. Ali moramo da stanemo iza proizvoda, iza ideje i da sačekamo da vidimo da li to vredi. Ako vredi, publika će nam dati tu neku vrstu reference. Ako se obraćamo publici na tom nivou, ako se ne obraćamo, mislim, mi ćemo biti negdje lično sretni i zadovoljni što imamo proizvod koji nas zadovoljava subjektivno. Pitam da li je novac vrednost, jer mi na Rock Radio često dobijemo pitanje od mladih umetnika, general umetnika iz rock'n'roll sveta, da li su to dizajneri kojima je rock'n'roll, koji je inspirisao da nešto rade, da li su mladi muzičari. Dobijemo pitanje, ej, koliko košta da mi dođemo kod vas? Ja ne znam, ja moram da priznam se, ja zaista prenerazim, ali... To su novi zakoni tržišta. Tako funkcioniše estrada kod nas. Estrada ide na broj šerova, na broj klikova. Oni kupuju klikove da bi imali 15 miliona, da bi onda kad bi zvao neko za koncert, oni kažu, e, sad smo ultra popularni, idi na YouTube, vidi, i sad koštamo toliko. E, onda kad dođu tamo, kažu, pa... Čekaj, mislim, imam 200 ljudi, a to što si pričala malo pre, a imaš 5 miliona, a on kaže, e, pa niste dobro radili reklamu i kampanju i tako. Mislim, to je uvek ta neka ono parafraza sopstvene budalaštine. Dobro, zamena teza generalno uvek može da se sprovede. Pero, vi imate novo izdanje Rock'n'Roll enciklopedije u kojoj ste inkorporirali, neke nove bendove, mlađe, sa ove naše regionalne scene. Jeste dobili nekada to pitanje, koliko para da me staviš, to će budem u enciklopediji, ili se to nije desilo? Pošto ja sam nekoliko puta iz Sanja, evo, zna, dobili to, evo, mi imamo to, koliko para da nas pustite, mi smo bili, ne, Rock Radio to ne radi. Jesi bio slučan problem? Ne, nisam. Srećom, valjda ljudi misle da to kod mene ne prolazi. Ja se sećam, Rosa je spomenuo magazin Rock, koji je vodio Peca Popović. 80. godina smo radili tu novinu i stvarno je bilo trenutak kad je novina imala 100.000 tiraže. Onda su dolazili tako neki menadžeri i pitali u pola glasa pošto je naslovna strana, koja naravno nije mogla da se kupi. Je li neko imao neki duhovit odgovor na to? Ne, bila je, ja se sećam, dijaloga između, mislim da je neki bosanski menadžer bio i došao je kod Pece Popovića i krenuo da smara zašto njegov bend nije na naslovnoj strani. I da je to velika greška. Onda je Peca rekao, jesi ti mene zvao kad si pripremao omot za ploču? Nisi. Dakle, ti radi svoje ploče, mi radimo našu novinu i to su dve odvojene delatnosti, što je i tačno. Tako da, mislim, kapiram tvoje pitanje, pošto je sve u principu postalo kroz novac, tako mi je i logično što klinci misle da treba potplaćivati da bi se nešto negde na medijima desilo. Ali mislim da to nikada nije bilo preterano rasprostranjeno u našim medijima, tako da razuverite ih. Majo, da li si ti bila nekada u sličnoj situaciji da tebi dođe neki klinac i da kaže daj reci mi kao nekome starijem i iskusnijem ko dosta srađuje sa mladim bendovima i mladim muzičarima, tvoj bend je mlad sam po sebi po godinama života, ne po godinama postojanja benda. Jel imaju ljudi generalno taj, i krećeš se dosta, kažem, među mlađim ljudima, jel imaju taj stav da ono, ako imam love, proći će mi?
pa ne znam šta da kažem, nisam imala takvu priliku, moram da kažem, ali čak, da me ne razumete pogrešno, čak i to da se desi, ja bi to možda smatrala delimično i pohvalnim, da ljudi žele do nečega da dođu, samo iz jednog razloga, zato što u današnja stvarno, ajde da kažemo, ta neka početnička grupa koja kreće u muziku, oni misle da će sve preko noći da se desi i uopšte toliko nemaju ni žara, ni strasti i čak bi mi bilo zanimljivo da me toliko cimaju za ruku i da čak i to me pitaju, kao, jel mogu da platim da se pojavim u Buntu na RTS-u koja je jedina emisija rock'n'roll. Naprimjer, to bi mi bilo možda i zadovoljstvo jer bi mislila ja stvarno čovjek želi da se pojavi. Ali oni su toliko pasivni i ako se ne desi nešto preko noći, oni možda su čak i pametniji od nas pa vide da nekako nema tu para na vreme i onda brzo odlaze u druge vode. Ono što je za ovu scenu prilično tipično je da se pojavi neki mladi bend i on se pojavi, možda nešto i napravi i za godinu dve se raspadne. Tako da bendovi se brže raspadaju nego sastavljaju i to je ono što nedostaje, taj žar, pa makar i to pitanje. Ej, izvini, jel mogu, evo ja bi možda sad nekoga pitala, jel može E-Play nekako da dođe do Jules Hollanda, ajde da vidimo koji je to način. Ali čak ni to, ne kažem da je pohvalno, naravno, da me stvarno ne shvatite pogrešno, nego ljudi uopšte nemaju, mladi bendovi uopšte nemaju nekog žara i uopšte truda, sve onako preko noći, vrlo površno, naravno uz izuzetke. Roso, koliko košta naslovna strana Nedeljnika za jednog mladog rock muzičara? 40.000 evra. Eto, imamo konkretan odgovor na jedno pitanje. Možda nastaviš da se smeješ ili... Nastavit ću da diže cenu. Dobro, to je u redu. Sanja? Evo, zna Maja, kada, ona još kuplja. Kad Rosa završi, pošto njima očigledno bolje ide nego nama. Koliko košta da se emituje mlad bend na Rock Radio? Pošto i ti si dosta puta čula... E, džabe, sad stvarno, džabe na onoj naslovnoj strani mojoj, tamo na 40. A na 40. naslovnoj, e, to ne, ne, ali svi su bili, ti dobro znaš. Odlično. Ti si, kažem, neko ko je dosta puta čuo to pitanje kada je konkretno Rock Radio u pitanju i to nisu samo medovi iz Beograda koji, e, kao tu smo, ajde svratimo, pitamo, skupimo, ima toga dosta. Kakav je tvoj, sem te face koju sigurno sam napraviš kao i ja, za razliku od Rose, on samo kaže cifru. Da, što je pošteno, vidi, vrlo pošteno. Na Rock Radio je da bi, naravno da mi ne naplaćujemo apsolutno ništa za mlade bendove, bitno je samo da mladi bend napravi dobru pesmu. I to je sve. Nas kontaktiraju bendovi svakodnevno, ne samo iz Srbije, ti toliko znaš da nam stiže mali milion upita iz Hrvatske, iz Bosne, iz celog regiona, jer ono što je bitno da se kaže da je Rock Radio, beogradski Rock Radio, jedini Rock Radio u regionu. Mi imamo u Sloveniji jedan Rock Radio i u Srbiji i to je sve. Tako da nas i slovenački bendovi kontaktiraju i nije nikakav problem pojaviti se kod nas. Samo mi dajte dobru pesmu. Dakle, sad ja moram, pošto ovdje imamo i muzičare, tu je Milan, tu je Maja, da onako malo prokomentarišem i taj problem mladih muzičara kad smo se dotakli mladih bendova, to je da imamo situaciju, pošto nama svašta stiže, znaš i sama, i mi slušamo sve to što se šalje, mladi bendovi u većini slučajeva ne znaju da naprave hit, pa bih ja evo ovom prilikom pitala i naše muzičare, zašto je to tako? Mislim, slušamo mi svašta, dobijemo svakakve demo snimke, međutim, ništa, nekako mi se čini da se više ne rade hitovi radio friendly, što bi rekli. Znaš kako, u tom kontekstu ću se nadovezati na ono što je Maja rekla malo pre, da bendovi odustaju posle godinu dve. Postoji u duhovnoj kulturi jedna vrlo važna stvar koja se zove iskušenje. Mi moramo da prođemo u životu i u karijeri, profesionalno i privatno, kroz puno iskušenja da vidimo da li vredimo ili ne vredimo. Ako bend posle godinu dana odustane, apsolutno ne treba se baviti im. Znači, oni su promašili profesiju. Ako su se skupili da bi bili popularni, takođe su promašili profesiju. Oni moraju da pišu pesme i da čekaju moment, da veruju te pesme, da veruju svoje ideje i da čekaju moment kad će i da li će, ako će da se desi, da im se otvori neka vrsta te popularnosti ili karijere koja je u tom kontekstu važna. Svaki drugi kontekst je potpuno primeren.
znači, ja uopšte nemam ništa protiv da li neko pravi komercijalne ili nekomercijalne pesme, to je vrlo ljubobatan termin u krajnjem slučaju, to su subjektivne stvari, to je kao estetika. Nekom je čovjek lep, nekom je ružan, kao ja recimo. Ove, ali, šalno na stranu, muzika je sfera umetnosti koja se doživljava. Na bazi doživljaja mi sad pravimo neku generalizaciju. Ja nikad nisam razumeo te rock kritičare koji kažu ovo je dobro, ovo nije dobro. Na kontru čega? Evo, imamo jednog rock kritičara. Pa dobro, Pera Njatović je ovaj, zaljubljenik u muziku, penzioner, da. Ovaj, tako da u tom kontekstu... Kako pesi novo izdanje knjige. Na mnogo strana. A to je hobby. U tom kontekstu mi jednostavno treba da radimo ono što nosimo kao dozu sopstvenog identiteta, da ostavimo to kao trag u vremenu, ako to neko prepozna fenomenalno. Ako ne prepozna, jednostavno smo pokušali da obeležimo jedno vreme, pokušali smo da ostavimo nešto iza sebe, mislim i to je potpuno okej za mene, nema veze da li je pesma hit, da li nije hit. Tvoj život. Tvoja muzika. Rock Radio.